ponovo smo u Pirotu povodom promocije vaše druge knjige ovde u gradu. Prethodna Dobro je i bilo je dobro i na promociji i knjiga svakako. A ovoga puta šta ste svojim čitaocima spremili i kakva je knjiga? Knjiga Ne bih ovo mogla bez tebe, zapravo je moja peta knjiga. Prva je Mučenje jezika, druga je Natura sana, treća Moj sin Jovan, ali mi ono o čemu sada govorimo, to jesu zapravo ove dve knjige. Knjige kratkih priča, zbirke kratkih priča, crtica takozvanih sa Facebooka. Prva je Dobro je, koju smo promovisali ovde u Pirotu u novembru 2014. godine. I evo, godinu i po dana potom promovišemo svojevrsni nastavak knjige Dobro je. Dakle, i dalje je forma ista, kratke priče, Ne bih ovo mogla bez tebe. I naravno, ja se kao i uvek radujem susretu sa pirotskom publikom. Ja sam 9 godina živjela u ovom gradu i kada sam pre 10 godina dobila nagradu grada za doprinos informisanju, sećam se da sam tada na Svečanoj akademiji rekla Pirot je sada i moj grad, ništa se nije promenilo, Pirot je i dalje moj grad. Ne bih ovo mogla ništa bez tebe. Šta je suština knjige? Rekli smo da su to kratke priče, ali da li biste mogli da izvučete jedan deo koji daje baš onako vaš lični pečat ovom delu? Da, to je spoznaja Boga. Sada, ja nisam religiozna da idem u crkvu, da se ne znam, molim Bogu. Ja sam se nekako sa Bogom upoznala i rekla bih da imam odnos ono jedan na jedan. U jednom momentu se nešto desilo da sam prosto shvatila da nešto veliko, neko to zove Bog, neko tvorac, neko kreator, neko viša sila, kako god. Jeste tu svugde oko nas i jeste da nam pomaže da i neke možda teške momente lakše preborimo, da dođemo do sebe. Čini mi se da ova moja poslednja, do sada poslednja knjiga, Ne bih ovo mogla bez tebe, zapravo jeste svojevrsna zahvalnost Bogu. I to i stoji u naslovu Ne bih ovo mogla bez tebe, Bože. Dakle, Bože, iza Ne bih ovo mogla bez tebe. Veliko hvala. Hvala vama.